čestitke na pobedi, kakvi su tvoji prvi utisci i da li uvek mora teška borba u Beogradu? Hvala ti na pitanju i da, nevjerovatno da u Beogradu stvarno uvek imam teške mečeve, bez obzira što su svi mislili da je Hardy doveden da padne. Kao što sam svima već dao intervju, pokazalo se da to nije slučaj. Ja sam znao da to nije slučaj i očigledno mu je bila i neka deo vrste neke taktike da lakše mu je da mu se oduzme od ovoga ugovora. Bitnija mu je bila pobeda, teo da bude vjerojatno teži od mene i stvarno pokazalo se to malo nezgodno. Eto, u prvoj rundi i tokom celog meča pogađa me onako, svaki udarac je, 2 puta sam bio baš onako teško uzdrman, u prvoj rundi pogotovo, ali eto nekim iskustvom sam uspeo da se povratim i eto, disciplina, rad, uvek izađe na videlo, spremnost, tako da jednostavno, to uvek pobeđuje i to je situacija bila u ovom meču. Imao sam izuzetno navijanje svoje publike, hvala puno svima, puna arena, atmosfera, Beograd je uvek poseban i to svi uvek pričamo i ovo je dokaz da je to tako. Drago mi je da sam pobedio Hardija u 3. rundi, da sam ga nokautirao u 3. da je se dogodilo u 1. svi bi rekli, to smo i očekivali, tako da plan je sproveden u delo, moj tim i ATT, Luk na čelu sa Lukom, Vitom, Davidom, čuo sam ih sve vreme, dobro smo taktiku imali, taktika je bila da radimo boks na kraju krajeva sa njim, da budem okolo Mike Tyson u ovom meču, da se krećem, da budem lagan, zadovoljan sam kako sam u plućima disao, imao sam kondicije za sve 3 runde, lagano sam odradio sve 3 runde i na kraju je došao taj nokaut koji je stavio šlag na tortu, to je to. Trenutno kako se osjećaš i što vidiš u svojoj budućnosti kao sljedeće mečeve? Osjećam se fantastično i ne mogu da verujem da mi se ne spava, jer obično već sam u 10 onako poprilično mrtav i spavam, tako da sam uspeo da održim taj fokus u slačionici, da se probudim i evo, očigledno neću spavati kao i uvek posle svakog meča, nema mi spavanja, jednostavno telo ne može da mi se smiri, valjda od tog svog adrenalina i tako da ništa od spavanja, ali evo, mislim, Forgi je tu, svakako ćemo sesti i vidjeti koji su planovi. Meni je plan bio da odradim 3 meča ove godine. Evo, polako sam uspeo da završim i ovaj drugi sa pobedom. Tako da, apsolutno je moguć taj 3. Eventualno, evo, Arena Zagreb. Da li će Mirko Cro Cup se vraćati, da li će raditi sa HTF-om. Vidjet ćemo da li može sa HTF-om da se radi, da li možda revanš sa Vitasovićem, da li revanš sa Rokijem, da li da poželim dobrodošlicu Soldatkinu. Sve su to opcije. Pa ćemo vidjeti i sesti. Uglavnom, za mene nema lakih mečeva. Nijedan meč nije lagan, svako je tu došao da pobedi, svako je tu motivisan. Ovo je jedna velika organizacija i mislim da niko ne želi ovdje da dođe i da se na ovoj platformi blamira i da pada. Zna da će to svetska šira javnost da vidi, tako da svi apsolutno dolaze motivisani i spremni i da daju sve od sebe, tako da eto, vidjet ćemo šta je sledeće. Hvala. Glavu nisam trebao da prihvatam ovaj open weight. Prvi put sam radio s toliko teškim čovjekom, 140, on ima 137, ima u sredu, verujem da je imao i 137, 8, 140 kila u ovom meču. On je skinuo, na naš dogovor je skinuo, uspio da skine 5 kila, pa je zato bio na vagi 12 kila preko, ali on ti je 137 bio u sredu. Tako da je ovo bio jedan open weight, nijednog trenutka nisam, Forgi je stvarno došao zabrinut i rekao mi, ovo ima 17 kila preko. Ja rekao, znaš, svi su bili u čudu što sam tako to lagano prihvatio. Jednostavno, kažem ti, kad si spreman, kad veruješ u sebe, u svoje ruke, znam šta mogu da učinim sa svojim rukama i da mogu svakog da nakutiram, što se i pokazalo. Tako da i HTF može vrlo lako da završi ovako, koji je poprilično lakši od Hardija. 140 kila čovek, svaki udarac koji je seo, ja se ne sjećam da sam bio u prvoj rundi na leđima, tek sam vidio posle na video bimu da sam bio na leđima, tako da, to je u knockdownu, tako da izuzetno velika razlika, zato i postoje kategorije. Question for. Koji su tvoji prethodni rivali padali kao od šale? Tvrdo orah, kao ovaj orah što sam razbio u ovom najavnom filmu. Pa, kao što ja stvarno verujem da sam izuzetan nokauter i verujem u svoje ruke, u svoju nokaut snagu i pokazao sam više puta da mogu svakog da nokautiram i ako mogu to da uradim čovek od 1,96 m i 140 kg, mislim da mogu stvarno svakog. Ovo mi je bio
kao što sam rekao, jedna još veća motivacija da vidim da li mogu da nakutiram takvog čovjeka. Što se pokazalo da mogu, tako da ja i Forgi se selimo u boks, verovatno. Već sam mu napravio na ChatGPT-u, kao Turkija sam ga napravio. Tako da... Brdo. Da, imam tu svoju nokaut snagu, očigledno, i to je to. Pokazalo se da mogu svakog da nakutiram i drago mi je da se ovo dogodilo u trećoj rundi, jer nakautirati u prvoj rundi može svako dok je sveži, dok ima snage, ali već za treću ti treba i iskustvo, a i dobra sprema, naravno, što sam, ja mislim, pokazao da je slučaj. Imao sam par onih pojedinačnih promašaja što mi se nije svidjelo i čuo sam odmah ugao da su mi ispravljali da vezujem 2-3, što ga je na kraju stiglo, akumuliralo mu se u trećoj rundi, sam ga stigao tim udarcem i to je to. Dobro se Hardy pokazao i odličan meč što se mene tiče. Dobro veče.